Ikin svet. Zdravo drugari, hajde da upoznamo neke šumske životinje. Medved. Veliki i snažan. Celu zimu prespava u svom brlogu. Lisica. Lisica je pametna i brza i hoda jako tiho. Jelen ima velike rogove koji liče na grane drveta. Svake godine rogovi mu otpadnu, pa mu porastu novi. Vuk. Vuk živi sa svojom porodicom u čoporu. Divlja svinja. Divlja svinja voli da njuška po zemlji i traži hranu. Veverica je mala, brza i vredna. Skuplja orahe i žireve kako bi imala hrane tokom zime. Zec. Zec ima duge uši i odlično čuje svaki šum. Sova. Danju spava, a noću tiho leti kroz šumu. Svojim velikim očima vidi i u mraku. Vidimo se uskoro u sljedećoj avanturi. Ćao!